Ovih dana nekako je sad drugačije, ranije se znalo za magnet se ide kod jednog privatnika, kod drugog privatnika, magnet konačno ima i pirotska bolnica, imamo i skener. Vi ste prošli put rekli da je malo problem u tome da ono ko da čita. Da li se pomerila malo situacija? Da samo kažem, ovopćine vam zahvaljujem, sad je 15.10, postali ste posle radnog vremena da primite ono imena, a i da nastavimo razgovor. Ma dobro, ja kada sam otišao na specijalizaciju u Nišu, prvo što su mi rekli, radno vreme se završava kad se završi posao. E, znači, tako da nije problem radno vreme i nije problem 15 sati da mi ispričamo ovu priču, pa zato ste vi drugačiji, život ide dalje. Ajmo pa da. Za magnet i skener. Što se tiče magneta i skenera, nažalost, mi imamo jedan relativni deficit radiologa. Primili smo dva nova radiološka tehničara po poslednjem konkursu i ti ljudi će ubrzo početi da rade. Međutim, radiologa na tržištu rada nema. Tako da, trenutno smo mi u deficitu sa tri radiologa po poslednjom odobrenju, jer smo dobili povećanje na osnovu magneta. Koliko treba po raspisu, a koliko imate? Mi trenutno imamo osmoro, hvatate me možda i nespremnog, a trebaju nam 11. Okay. E. Tako da ovo, možda sam pogrešio za neku cifru, ali okay, već dobro, sam i preumoran. Kako god, nama fale troje. Znači, problem je pročitati rezultate i problem je postignuti sve što se od tih ljudi traži. Za informaciju, na primjer, u toku prepodneva postoji 7 radnih pozicija koje treba pokriti na radiologiji. Nije malo. Nije malo. Znači, a treba održati kontinuitet rada, znači treba pokriti noćnu smenu, treba pokriti dežurstvo i praznike i vikende i obezbediti prisustvo. Da li je lista čekanja da dođe na pregled ili je lista čekanja da se pročita? Nažalost, ispašće da postoji jedna i druga. Zvanično liste čekanja nismo ovo formirali za magnet, mada već polako ulazimo u situaciju koja se očekivano dešava kad god magnet dođe u neku bolnicu, vrlo brzo nakon toga dođe eksplozija upućivanja. Znači, ranije su se jako selektivnije pisali uputi za magnetnu rezonancu. Dolaskom magneta mi smo dobili jedan porast broja uputa za pregled magnetnom rezonancom i to je očekivano i do nekle i normalno. Međutim, treba izaći sa tim na kraj i treba razrešiti tu situaciju. Cela priča oko magnetne rezonance i oko dijagnostike je ozbiljna priča iza koje stoji i država. Cilj države Srbije je da podigne kvalitet u ovom segmentu zdravstvene zaštite i da se podigne dijagnostika pogotovo onkoloških pacijenata i da se smanje te liste čekanja i da se smanji čekanje na dijagnostičke procedure. U tom kontekstu će nas čekati vrlo dinamičan budući period, jer će se dešavati neke promene na nivou zemlje. A ideja je sledeća, svi magneti će biti umreženi u zemlji Srbije. I bukvalno, kad lekar kreira uput za magnetnu rezonancu, on će u kompjuteru odmah dobiti slobodan termin ili preporuku od strane sistema, da li će to da bude u Leskovcu, u Prokuplju, u Pirotu. Znači, ako, na primjer, neurolog u Leskovcu indikuje pregled magnetnom rezonancom, on u svom gradu nema termina, ali čim čekira uput, dobit će ponudu od strane softvera gde je najpovoljnije. Da li to važi za čitanje?
Sad me hvatate malo ovako. Pa dobro. Jer svi kubure sa čitanjem. Svi kubure sa čitanjem, jer ipak je to specifičan visokotehnološki pregled koji prvo zahteva i neko vreme. Može i sudbinska stvar da bude nedobla. Pa može, ali ne bi trebalo da bude sudbinska stvar. Pominju se neka rešenja i za to čitanje, znači da budu uključeni klinički centri koji imaju veći broj radiologa, koji imaju iskusne ljude, da iskoristimo tehničke mogućnosti da jednostavno internetom idu rezultati na čitanje, na primjer, u klinički centar. Tako da treba raditi na tehničkim mogućnostima. Trenutno sistem kojim raspolažu zdravstvene ustanove nije u situaciji da to podrži, ali na tome se radi i to je možda naredna stavka koja će se desiti u ovom segmentu. Ali ono što nas očekuje u periodu maj-juni mesec, očekuje nas ovo umrežavanje i očekuje nas ovo povezivanje i cela je ideja da liste čekanja za magnetnu rezonancu na nivou zemlje budu obrisane. Da li to znači ako ne može u Pirotu, mora putuje u Negotin? Pa negde će putovati. Sad, da li će putovati Prokuplje, Leskovac, Niš? Na magnet se ne ide zato što ga boli zub. Pa, baš tako. Da. Baš tako.